Evo ekipa, znači danas ćemo da pržimo kestene. Ibro naložio vatru. Vidite kako fino gori. Ovdje imamo i tavu za kestene. Tako da ćemo danas malo da pržimo kestene. I poslije ćemo, znači što ostane vatre, ćemo praviti ispod sača. Tako da smo se danas obezbijedili za večeru. A Čango vam u njivi nešto malo kosi. Snimit ćemo vam malo Čango kako on to obavlja. On je kao došao malo na odmor, a opet odšao raditi. Vidjeti kako je, baš je tava ekstra. Evo ga ekipa, da vam pokažemo Čangu, šta Čangu radi. Čango! To vide Čangu, gledaj šta radi, vide. Vidite ekipa. Gledajte ljepote kod nas. Gledajte. Gledajte šta Čangu radi. Puse, kako je stanje? A? Je li dobro? Šta se radi ovdje kod tebe? Sunčeno, bogato. Je li sunčeno? Je li dobro vrijeme danas? Danas je baš stvarno super. Danas budemo balirali sutra neće. Evo je svehla bo. Vjeri, babo uživa u tome. A babo? Puse, što si ti se nasikirao? A? Nemoj sikirati. Boga mi već, sad nam dao kanđije. Ja Čange, Čango trči samo tako. Ja Čange, kako Čango trči. Hoće da što prije završi. Brzo hodno je. Je sluha se ne liči. Odo. Ja se napisao. Evo ga Ibro naložio, znači sad ćemo malo kestena da pržimo. Idemo vidjeti malo šta je Ibro. Šta on radi. Da. Evo ga Ibro je stavio kestene. Znači još malo vatra mu je poslabija, ali sad će ona dok se malo razjari i pa će to biti u redu. Danas je ekipa stvarno fino vrijeme. Vidio će on gdje pustio bogom kosilcu, sama ide, gleda ono
gledaj šta radi. Čango je majstvo, stvarno. Danas je stvarno fino vrijeme. Prijatelj ekip, kako mi imamo finu prirodu. Na finom smo mjestu. Gledaj. Fin pogled, sve. Ovo nam je prvi susjed. Husein. A ovo je u mene moj babo. Njako viče tata, njako babo, ja vičem babo. I tako. Znači danas malo odmaramo. Mislim ja odmaram. A Čangu on uživa. A ovo nije našo, nije neki kod od ovoga susjeda. Tako da Čangu se to malo da pokusi. Nema, na selu je najljepše. Priroda, čist zrak. Nema toliko buke, galame, auta. Znači, super. Šta to radiš, ej? Ej, Čange. Vidjeti ekipa, to je... Pa ne znam, stvarno. Vidješ kako je Čange. Čange je tačno znao šperes. I ona sama ide. Ljudi je finje i čeka. Pa da. To. Dobro, ja ću vidjeti slobodno. On kosi još jednom pokusit. Evo vidite ekipa, znači ovo su isto naše ovčice. Zatim se babo, on to ima. Znači on uživa. On uživa da malo ovce ima. Evi. Znači život na selu. A mogu vam reći da je sve manje i manje, znači, životinja. To jest krava, ovaca, koza, sve manje. Ljudi izbjegavaju da to drže, kao ne isplatim se, a Boga, mnogi se varaju. Tako da mi imamo za sebe ovi par komada. I bolje ovaj, mora se nešto im zanimati. Gledaj travi. Gledajte ekipu travi, gledaj. Gledaj, ne mora biti finije, Boga. Čango, jel gotovo, Čango? Čango? Jel gotovo, e? Ne čuje Čango. Evo ga ekipa, znači prepustali smo Čangi, čast, dajde Čangu. Jedino što ovo nisu ovce. Da, da. Ovo je malo za... Oooo, vide Čange, da vidimo šta ćemo papati. Ajde Čangu, dede. I Čange jesu ozbiljene. Ovo je, kakve kuke, kako što? Jel, ti uživaš u tme. Dede Čangu, šta trebaš reći ekipi?
stisnite zvončiće i pretplatite naš kanal. Tako je, Čan. Malo nam dobro. Tako je, idemo dalje. Idemo malo mesec, krk. To.